današnje vrijeme sve više i više ljudi vjeruju u reinkarnaciju, čak i među kršćanima, na primjer. Da, U Americi je bilo neko istraživanje da 22% kršćana, tamo ne znam već šta u Americi, protestantizam, evangelizam, vjeruje u reinkarnaciju. Zaista zanimljivo, jer ako prihvatimo da je duša vječna, to znači da je bez početka, bez kraja. Kako uopće može držati vodu, što se kaže, koncept da duša ima neki početak? To je nemoguće. Kako jeste, ona duša je može imati nestvarena. početak? To i Krišna kaže u Bhagavad Gita, da je duša nerođena, večna, prvobitna, uvek postojeća, nije ubijena kad je telo ubijeno. Znači, postoji taj deo gde u Bhagavad Gita to i sam Krišna kaže, ali onda vi ne možete da održite koncept straha ukoliko toga nema. Ukoliko osoba zna da je večna, da nema kazne takve kakve se konstantno nameće, da nema zabrane, da je čovek treba da bude slobodan i da po time ne naudi drugome. To je ono što je glavni princip. Tako da u suštini, ako mi znamo da je promena tela zapravo neka vrsta samo prelaska u drugu stvarnost. Ja često dajem te primere, pošto sam radio regresije dugi niz godina, da često recimo taj trenutak smrti duša ga ni ne primeti. To je vrlo slično onome kada mi iz budnog stanja uđemo u san. Mi tu razliku ne primetimo. Mi ne primetimo taj prelaz, a i kad se nađemo u toj drugoj realnosti, mi se ne pitamo otkud ja ovde, nego nastavljamo da funkcionišemo kao da smo tu oduvek. Tako da nekad se to gotovo ni ne primeti ta razlika, jer se jednostavno promeni fokus na drugu realnost i mi u toj drugoj realnosti nastavljamo, čak nekad se taj prekid i ne osjeća uopšte, jer život je kontinuitet. Da li smo u jednoj ili u drugoj realnosti, mi smo stalno u nekom kontinuitetu i nema tog kraja, nema studnjeg dana, nema svih tih manipulacija ljudima. Ima još jedna stvar kojom se isto manipuliše kad kažu da treba spasiti dušu i treba se boriti za život večni. Ali mi smo već večni. To nije privilegija nekoga koji je u nekom procesu pa da on dobija večni život, a drugi kao ne dobijaju, nego je duša generalno večna. Oduvek je postojala, nije stvorena i uvek postoji. Samo menja forme, menja oblike, menja realnosti različite i kada osoba oseti tu slobodu postojanja, onda ne mogu da je manipulišu nikakvim nuklearnim ratovima, virusima, strahovima, jer jednostavno to onda ne funkcioniše. Zato je bilo temeljno bitno uništiti da kažem, tu teoriju reinkarnacije, koja nije teorija, nego je vrlo jedna ozbiljna zakon, da. I jednostavno to tako funkcioniše. Tako da u suštini puno ima tu stvari kojima može da se razgovara, ali treba biti otvorenog uma i ne znam kako u Hrvatskoj trenutno stanje, ali poslednje vreme u Srbiji kao da je opet krenuo neki lov na veštice i da sve ono što se ne uklapa u dogmu institucije, sve je satanizam. I joga je satanizam, i meditacija je satanizam, i astrologija je satanizam, pa i ono zdrava ishrana i vegetarijanstvo je postalo neka vrsta i reiki i sve ono što je u sukobu sa dogmom, zapravo sa nekom formom inkvizicije koji dalje postoji na suptilnom planu negde, sve se smatra zapravo da je satanizam i da je nešto što nema veze, da je neka vrsta jeresi i tako dalje. Ja se sa tim suočavam preko 30 godina, jer sam uvek bio na nekim drugim stranama koje nisu bile onako što se kaže institucionalizovano dogmatske i onda sam uvek imao takva pitanja za sve stvari kojima sam se bavio, radio, da su one uvek kao nešto protiv Boga, ne znajući da taj za koji oni smatruju da je Bog je zapravo Demiurg, Saturn, Arhon ili kako god da nazovemo i da to uopšte nema nikakve veze. Oduzmite ljudima znanje, oduzmite im jednostavno taj duhovni aspekt, zatvorite ih u jedan, da kažem, matriks i oni će zapravo da slede ono što sledi masa. I to tako funkcioniše. Svako onaj koji je mimo toga, ko radi nešto drugačije, koji je, da kažem, na nekoj drugoj, ne strani, nego koji ima drugi duhovni put, on je zapravo za njih neka vrsta jeretika. U Srbiji, recimo, tamo 11, zapravo 12. vek,
To su Nemanjići recimo radili, Stefan Nemanja, oni su svi zapravo proganjali bogumile, staroverce, spaljivali, uzimali im imovinu. To su istorijski podaci, jer se oni nisu, da kažem, povinovali instituciji i onome zapravo ko je negde doneo to što je doneo. Tako da, kad vidimo na kakvim energijama je ta neka religija nastala, kad vidimo krstaške ratove, inkvizicije, kad vidimo mnoge stvari, ne možemo da to smatramo čistom energijom, što ne znači da tu nema istine, ali velika se manipulacija nalazi u njima i to svako ko je negde malo razumniji može da vidi. Bhaktivedanta Swami je to lijepo rekao jednom rečenicom, ovo je svijet prevaranata i prevarenih. Ljudi su jako skloni manipulacijama. Svakako da sam primijetila i ja takve komentare. Uostalom, mene su neki prozvali da sam ja kraljica satanista. Znaš ono, yoga, astrologija, meditacija, vede, Bože sačuvaj, razumiješ? Ali meni je to je zbog njihovog neznanja. Jednostavno nisu upućeni u temu, nego su čuli šta je neko reka i onda oni to samo ponavljaju bez da su zaista proučili. Evo recimo kad ja se upustim u razgovor s tako nekom osobom, vrlo brzo ta osoba vidi da to nema smisla. Jel? Ali dobro, ovaj kanal nije i namijenjen za takve ljude. Jeste, znaš o čemu tu se radi o emocionalnim uverenjima. Oni čak i nemaju logično, racionalno objašnjenje i znanje, nego su oni emocionalno uvereni za nešto, vezani su za nešto, emocionalno. I onda je to zapravo sve što se sukobljava, to je kao da ih u emociju negde dirate. I zbog tog emocionalnog uverenja zapravo oni ne mogu da prihvate neke druge stvari koje su zapravo potpuno drugačije opisuju ono što oni veruju na jedan drugačiji način. Tako da, mislim, ja sam nekako uvek za neki lep dijalog, za neki lep razgovor, za neka razjašnjenja, ne treba nikog optuživati. Ovisi kako ko, možeš brzo procijeniti je li neko za razgovor ili ono, ne, onda je to gubljenje energije čisto ono. Jeste, recimo u Bhagavad Giti se to opisuje kroz gune, 3 gune delovanja i tačno možemo da vidimo u kojoj guni, u kojoj vezujućoj sili se nalazi određene osobe i da li je pod uticajem tame, tamasa, rađasa ili satve, vrline ili strasti i oni tako i biraju određene duhovne puteve. U tamasu također postoji religija u tamaguni, u tamasu, u strasti, u vrlini ili šuda satva, odnosno čista vrlina koja je već transcendencija. Tako da u skladu sa stanjem svesti, sa gunama koje kontrolišu gospodare određenim dušama, one ih biraju takve puteve, pa su nekad i prevareni jer to negde podsvesno i žele. Da, ali opet mogu biti na nekom putu, što si rekao, ako je neko ima zrnce iskrenosti, on i kroz tu šumu nazre neki pravi put. Da. Pojavit će se neka osoba, pojavit će se neka knjiga, pojavit će se neka situacija koju ćemo otvoriti vidi, koja će tu ađna čakru, koja zapravo predstavlja intuitivnu spoznaju, ona će ga dovesti do nekog malo po malo neke promjene nekog puta. Oni koji zapravo nisu na to spremni, oni će ostati zapravo u onome gde negde jesu i čekat će neku inkarnaciju drugu, neke druge, da kažem, živote, kada će moći da podignu svest na neki viši nivo i da shvate zapravo iluziju ove stvarnosti ili maje u kojoj se svi negde nalazimo.